Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u moj novi video. Malo mi tremo hvata, nisam ja dugo snimala, ali verujem da će i to da se dovede u red za već nekoliko trenutak. Jako ste mi nedostajali, međutim svo ovo vreme koje nisam bila prisutna na YouTube-u je bilo vrlo korisno, bilo je neophodno. To je prosto vreme gde sam se ja nekako lečila. Ono što mislim da svi znate jeste da sve ove videe koje sam ja snimala, koje sam ja izbacivala, svi ti videi prosto išli su istovremeno sa mojom životnom pričom, sa mojim suočavanjima, sa narcisima, dakle i u razno raznim aspektima. I iz ove perspektive sada vidim koliko je za to bilo potrebno hrabrosti i snage. Da ja nekada zaista sada ne mogu da verujem da sam ja u svim tim svojim životnim haosima nalazila snage da prosto racionalno izbacujem i to vrlo često sve ono što sam izbacivala. I vi prosto vidite kroz te videe da sam ja jako i besna i da mi se ruke tresu u nekim situacijama i prosto vidite emotivni tok cele priče. I to je nekako, mislim, i ti videi se potpuno i poklapaju sa negde mojim osvešćavanjima i to mi je drago što se moje emocije vide i mislim da je čak i to privuklo dosta ljudi, emotivaca, koji su znali, umeli, shvatili da prepoznaju emociju. I to je valjda negde nesvesno, spontano i bio cilj. Zajednica koja se okupila ovde je neverovatna. Ja sam upoznala pregršt fantastičnih ljudi kojima se ja divim. Objašnjavat ćemo etape u tom emocionalnom toku koji se dešava nakon raskida sa narcisom, koji nije ni malo lak, koji je paklen, koji je težak za nositi, ali koji prođe, koji ljudi prođe. Objasnit ću vam sve emocije kroz koje sam prolazila, kako sam se suočavala sa njima, koji su bili moji usponi, koji su bili moji padovi, koji su bile moje potrebe i sve polagano. Ovaj video je namenjen opet ljudima, emotivcima. Ljudima koji su hipersenzibilni, ljudima koji umeju da čitaju emocije, ljudima koji znaju da osjećaju, ljudima koji prosto imaju to neko često čulo, jel da, za intuiciju. Dakle, mislim, moja ciljna grupa i ljudi sa kojima ja provodim vreme su ljudi koji su emotivci i to su ljudi sa kojima se ja osjećam bezbedno. Svi vi, mislim, koji ne možete da prosto svarite, primite, obradite. Ja drugačije kažem ne mogu. Ovaj video će biti vrlo emotivan i prosto neće biti patetičan u tom smislu, ali će biti vrlo emotivan i bit će raznoraznih emocija, raznoraznih suočavanja, ali opet napominjem, to je ono što je istina, jer pored ovoga što sam ja prošla, ja to prolazim i sa ljudima sa kojima radim i sa ljudima, mislim, sa kojima sam prosto u komunikaciji. Tako da svi negde delimo iste te priče, iste sudbine i ako nekom, znači, ovo moje iskustvo pomogne i da vetar u leđa, da se prosto izleči, da povrati kontrolu u svoj život, da povrati sreću u svoj život, da povrati mir u svoj život. Ukoliko nekom ovo iskustvo da vetar u leđa, ja sam na konju. Tako da, eto, krenut ćemo lagano, samo pre toga da najavim da se mi vraćamo regularno našim videima. Sljedeći video koji u planu je lažiranje u budućnosti, dakle posebna strategija i obrazac pronašanja narcisa, kada pričaju ono da će nas poskidati sve s neba i tako dalje. A onda ćemo kasnije se skoncentrisati na porodične odnose, pričat ćemo o ulogama različitim u narcisoidnim porodicama, ko tu šta obavlja, ko tu šta preuzima, ko je tu lud, ko je tu zdrav, ko je tu istinit, ko je tu lažan, šta se tu dešava.
počet ćemo, dakle, nakon ovog lažiranja o budućnosti, to je vrlo važno da shvatimo, jer odatle sve potiče. Sve potiče iz porodice. Dakle, sve, svi naši obrasci. Ali o tome kada dođe vreme, sada krećemo na priču šta nas to čeka u emotivnom smislu kada se oslobodimo, kada raskinemo, kada se razdvojimo od narcisa. Ako je veza sa narcisom pakao, ukoliko je to jedan svojevrstan emotivni roller coaster gde ste vi u jednom trenutku euforični i podignuti do tog nivoa da mislite da je život bajka, a u već drugom trenutku da ste na dnu, znači rascopljeni ono na 100 strana, razliveni ono po podu od užasa, strahova, terora i svega, onda je raskid i taj period posle vrlo sličan. I to je ono što je mene vrlo zbunilo. Ja sam otprilike teorijski znala šta mene čeka, ali emotivno iskusiti to je vrlo drugačije. I mnogo teže. U prvi mah, dakle, kada sam ja odlučila prosto da završim tu vezu, ja sam bila jedno vreme vrlo euforična i vrlo srećna, vrlo slobođena. Ja sam mislila to je to. Dakle, ja sam bila prosto išla sam ulicom kao oslobođena, to je sve završeno, to je sve gotovo, moj život se vraća u normalu i tako dalje i tako dalje. Međutim, to je bilo daleko od istine i to primećujem kod mnogih ljudi sa kojima radim, da u tim samim počecima se javlja ta euforija sreće i slobode, ali javlja se samo zato što smo negde, valjda u tom trenutku, bili dovoljno svesni šta nam se dešava, prepoznali smo neko zlostavljanje, prepoznali smo neku agresiju, postavili smo granicu, odbacili smo to i na neki način smo pozdravili sami sebe, čestitali sami sebi, e to je to, izborio si se za sebe, sad ti je super, ti si euforičan, ti si ponosan na sebe, ali avaj, veza sa narcisom nije šala, ništa ovo nije šala. I to je ono što sam ja shvatila. Ja sam se često smejala kasnije kad sam pomišljala tako te ludosti koje sam doživljavala na paranoje, na besmislice. Ali onda kasnije kada sam preživljavala neke neprijatne emocije, shvatila sam da to ništa nije šala. Naprotiv, da je vrlo ozbiljno i da je ceo taj odnos vrlo ozbiljno uticao na moje psihofizičko zdravlje. Svi mi ovde smo vrlo edukovani racionalno. I nakon te euforije ja sam mislila da sam ja završila tu priču i da je to na tom nivou. Ja sam prepoznavala kasnije i ono naše usisavanje i ono naše ponovno bombardovanje ljubavlju. Ja sam mislila da sam dovoljno jaka, da sam dovoljno sposobna da se suočim, jer ja sad po Bogu sve znam, te sam se javljala na telefon, odgovarala na pozive, nisam blokirala, nisam, dakle, ništa se pridržavala onoga što sam u suštini racionalno znala, misleći da sam dovoljno jaka i da sad meni on ne može prosto ništa, nije besmisleno. To što smo pričali o onom bez kontakta, o sivom kamenu, nije besmisleno. Vrlo je smisleno i vrlo ima svoju suštinu. To sada iz ove perspektive mogu da slobodno kažem proganjanje. Se dešavalo intenzivno. Ja sam prosto na to navikla. Ja sam navikla da živim u neizvesnosti. Ja sam navikla da živim da ujutru se probudim i da ne znam koliko će me poruka sačekati u telefonu, kojeg će sadržaja te poruke biti. Mislim, ja sam krenula to da blokiram, ali to je milion nekih drugih profila, znači haos. Znači, ustaneš ujutru, ne znaš šta te čeka. Ne znaš šta te čeka kad izađeš napolje. I to su bili intenzivni strahovi. I svo to vreme, kada ste vi u tom tom nekom međuprostoru, kada vi mislite da ste završili sa tim, a u suštini niste, vi fizički možete da završite sa njim, sa njima, koliko god hoćete. Ukoliko emotivno niste zaključili, vi niste završili. I vi ste dalje u tom ciklusu. Vi ste i dalje zlostavljani. Vi ste i dalje u ulozi žrtve.
kao što sam bila i ja. Jer to je neverovatno. I fizički kada si odvojen, ukoliko si emotivno povezan, ti tačno osetiš ciklus. Ti osetiš bombardovanje ljubavlju, ti osetiš privlačnost, ti osetiš odbacivanje, ti osetiš omalovažavanje. Bez obzira što ste raskinuli, ali emotivno niste. Odnosno, vi to niste zaključili, jer smo onoliko puta pričali da sa njima nema zaključka. Nema. Znači, zaključci su isključivo sami sa sobom. Ceo taj period, dakle, dok nije došlo do konačnog tog razdvajanja, odnosno tog perioda bez kontakta, ja sam osetila intenzivan strah. I to je ono što tek sad, kažem, osvešćavam. To je bilo jako strašno. Znači, ja sam se plašila ono da što sama ovdje u stanu, ne znam, znači, da će se pojaviti ono s buketom ruža ili s macolom, kažem u ruci. Znači, ne znaš dok ne može da ide. Osjećaš se nezaštićeno, osjećaš se jako usamljeno. Vrlo malo ljudi razume o čemu se ovdje radi, ljudi. Znači, to je jako strašno. Ja sam zabezeknuta koliko ljudi nemaju razumevanja, ono. Koliko su postali otupljeni, samoživi, da je to neverovatno, doći ćemo i do toga, ali ima ljudi, ima blaga, ima dijamanata na ovom svetu. I tako sam ja živjela u tom strahu, u tim nekim neizvesnostima, non stop, još uvek ne shvatajući šta mi se dešava, znači ono suštinski. Dok nije to eskaliralo u jednu vrlo strašnu epizodu, kada sam ja, kažem, ušla u stan, se tresla. Ja nisam znala gdje se nalazim. Znači, u tim trenucima vi čak ne možete da ponovite šta se desilo. Jer ste vi non stop živite u tom, vi u stvari preživljavate. Vi ne živite slobodno, vi preživljavate. I prosto mozak ne može, znači ne može da to podnese, ne može da jednostavno ponovi priču. Ja nisam umjela da ponovim šta se meni desilo pre 10 minuta. Znači, potpuno ono potiskivanje svega, jer se osjećam nebezbedno. Znači, nemam poverenja, ono, ni u koga. Osjećala sam se jako nebezbedno. Nezaštićeno. Ugroženo. I to je prosto taj mod preživljavanja. Znači, vi dok ste u vezi s narcisom, vi ne živite, vi preživljavate. To je ono što sam shvatila. Znači, to nema veze sa životom. Sa ono, sa življenjem slobodnog života. To veze nema sa tim. Uglavnom, dakle, to je taj bio trenutak kada je mene već strah preplavio. U tom trenutku ja sam bila vrlo usamljena. Vrlo sama. I to niko nije mogao da razume. To je ono što je meni bilo fascinantno, da ja pričam ljudima. Da sam ja uplašena, da se ja osjećam nezaštićeno, da ja ne znam šta da radim, da se ja potpuno otupela. To je bio dakle trenutak kada sam ja donela odluku da ja, mislim, moram da budem, da ja moram da se zaštitim. Da više, dakle, nema apsolutno nikakvih prepreka da to uradim. I da koliko god se ja plašila i osvete i ucena i ne znam ti nija čega, da ja moram sebe da zaštitim, jer ovo više prosto ne liči ni na šta. To je jako bilo teško. Uz mene su bili, u tom trenutku ja sam imala pored sebe samo dva čoveka. Jednog kojeg u životu, verovali ili ne, nisam vidjela. Ali prosto to je čovjek koji mi je u tom trenutku ulio tu neku snagu. Naveo me bukvalno da racionalno razmišljam. U 3-4 rečenice. I tu je bila moja najbolja drugarica koja ima muški mozak. Ono, mislim, sa njom nema, sa njom nema cile mile. Tako da su to dve osobe koje su bile, znači, sa mnom kada sam ja bila na potpunom dnu. Znači, to je potpuno dno i to, znači, znaju ljudi koji su to preživjeli. I to će oni, mislim, moći jednostavno da razumeju. Ja sam dakle ja sam prosto prijavila sve što se trebalo prijaviti institucijama i ja sam vrlo zadovoljna njihovim radom. Tako da to je negde možda bila najbolja odluka, jedna od najboljih odluka koju sam ja u životu donela. A sada ću vam reći i zašto. Tek posle ovoga, dakle kada je nastupio taj potpuni prekid komunikacije,
ja sam prvo osetila slobodu. Osetila sam da nisam više zarobljena. Ja sam izašla napolje i shvatila da ono, da dišem. Znači, ja sam ujutru pogledala moj telefon i shvatila sam da nema ono više proganjanja, brate mili. Da nema više poruka. Da nema, da mogu da udahnem. To je bilo prvo. Drugo, ono što se javljalo je bio strah, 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 strah. Znači, na glavu mi se popeo taj strah. Ja sam se plašila šta će, da će se ono osvetiti, šta će ono raditi. Ja sam imala dugo vremena osjećaj da me neko prati. Ja sam dugo vremena tako gledala okolo da li će neko skočiti, da li će me neko ono skinuti ono s ulice. Paranoja ljudi se javi. I verujte mi da se to javi u tim traumatskim ono, periodima. Znači, ti si toliko ono, istraumiran da misliš da će da iskoči ono negde iz žbuna, ponovo. I taj strah je nekako trajao i to uopšte nije prijatno. Jako je teško živeti sa tim. Ono što se suočavate sa dodatno jeste tuga, žal za tom vezom. Znači, počinju da se javljaju neke stvari romantične koje ste vi ono preživljavali zajedno. Vi plačete za time, hoćete to ponovo, patite za time. I nekako u cijeloj toj priči, kažem, spojila sam se sa ljudima, između ostalog to je jedan dečko koji je bio na ovom kanalu, on je bio deo onog videa Žene narcisi. On je čovjek to sve preživeo i također mi je bio velika podrška gde mi je rekao briši sve slike, sve poruke, šta će ti to. Ja sam to i uradila. Dakle, apsolutno, dakle, izbrisala sve, znači ništa, znači bukvalno jedan delić nečega što je bilo šta što je podsjećalo na njega, ja sam to ono uništila. Znači, uništila. Ja sam blokirala sve moguće ljude koji mogu da nas povežu. Znači, bez obzira da neke ljude sam jako volela i obožavala, ali mislim, to apsolutno nisam htjela da nekako ima najmanji pristup meni. Ja sam se čak pitala šta da radim sa YouTube-om, zato što sve ovo što ja radim prosto su triggeri. Znači, prosto, mislim, to je luda hrabrost. Ja tek sad vidim, kažem, luda hrabrost, ono, neverovatno. Ja sam tu konsultovala i neke ljude vrlo uticajne sa Instagrama koji se bave ovim. Oni su me savjetovali kako i šta. I ja sam poslušala taj savjet da nekako se primirim nekih mjesec dana, prosto da izađem nekako iz žiže i da se fokus sa mene nekako skine. Što sam ja prihvatila i što sam ja naravno i uradila prosto za moje dobro. Zašto je ovaj no kontakt neophodan? Neophodan je zato što vi se vraćate u realnost. Znači, vi se vraćate u realnost. Vi počinjete da shvatate da ste živeli jednu veliku laž. I to ne ide linearno. Ovaj period je jako strašan. Znači, to su vam usponi i padovi. Znači, jedan dan preživljavate. Znaš što znači preživljavaš? Znači, ležeš u krevetu i samo se moliš ono da preživiš noć. To su noćne more. Znači, ja sam imala ozbiljne noćne more koje, na sreću, nisam opet preživljavala sama. Zato što je jako ima dobrih ljudi. Važno je da imate podršku. Važno je da vas neko razume. Važno je da neko bude uz vas. Reći ću vam zašto je to važno. Jer ukoliko nemate podršku, ukoliko vas neko ne razume, ukoliko vi sami sebe ne razumete, to može da vodi ka vrlo opasnoj autodestrukciji. I to nije šala. Znači, zato vam govorim sve ovo vreme, ništa nije šala. Znači, posljedice zlostavljanja u porodici, u vezama, u partnerstvu, imaju ozbiljne posljedice. Ozbiljne. Koje mogu da dovedu čoveka na imala sam misli u glavi koje sam mi sad u životu neću pomisliti. I mislim da je došlo vreme da se priča o tome.
i da se podiže svest koliko je nasilje u porodici, nasilje u partnerstvu ozbiljan problem epidemijskih razmera. I da se ne skrivamo po nekim ćoškovima, zato što nam neko može reći, jao, ti se praviš žrtvom, jao, pa budi malo jača, ajde bre, ništa, to nije strašno, to žive svi brakovi, svaki takav brak je, svaki brak je takav. Ja sad to teram u, sad bih vam rekla gde. Dakle, neću da mi niko normalizuje nešto što nije normalno, nešto što nije ljudski, nešto što je nehumano i nešto što je nesaosećajno. Makar bila jedina na ovom svetu, ali ja to ne dozvoljavam više. I trebalo je dosta toga da prođe, dosta emotivnog pakla, roller kostera, traženja podrške u sebi i u drugima, da bi došla do ovog gde sam sada. Sve te emocije koje sam osjećala u tim trenucima, ja sam znala da moraju da idu napolje. I to je ono što me, kako bih vam rekla, lečilo. I to nije lako, opet vam kažem. Znači, moj ples na Instagramu nije ples da ja sad tamo igram svadbene neke igre, ono, zavođenje. To je iskazivanje emocije. I to mogu da razumeju, opet vam kažem, ljudi koji to umeju da shvate. Svaki ples, promile sam snimila. Ja sam ovde kući, to su, kako da vam kažem, u najrazličitijim tim fazama, tu je bilo i plakanja, i skakanja, i vrištanja, i ne znam, mirnijih stvari. Dakle, te emocije moraju da izađu napolje i nemojte se sramiti sopstvenih emocija. Znači, samo vas to može izlečiti. Opet vam kažem, govorim samo emotivcima. Znači, emotivci su negde ciljna grupa. Jer to oni mogu samo da razumeju. I ono što je najbolje, to mogu najbolje da izleče. Mogu to da izbace, imaju tu sposobnost. Onda se desilo nešto divno u čemu sam uživala. Moj prijatelj, znate ga, frizer, moj Miloš, ja sam njemu rekla jednu svoju ideju, da želim da uradim jedan foto, kako bih rekla, foto session, dakle, jedno fotografisanje, gde bih, znači, ispoljila sve to što sam osjećala tokom veza sa narcisima u različitim aspektima. I uradili smo divne fotografije sa Danilom fotografom i sa šminkerom Jovanom. Mislim, to je ono kad radite sa kreativcima. Ja sam njima objasnila o čemu se radi. To su ljudi koji su prosto odmah razumeli šta ja želim i šta ja hoću, šta je meni potrebno. O tome se radi. Uradili smo fantastične fotografije. Dođite na Instagram, tamo te fotografije prosto stoje. Ja sam u tim fotografijama iznala svoju dušu. Znači, znate kad... Mislim, kako da vam kažem, ogolila sve. I to je hrabrost emotivca. Postoje ljudi koji su to prepoznali. To su uglavnom umetnici, ljudi koji, mislim, znaju o čemu se tu radi, emotivci. Postoje ljudi koji kažu, bila sam na tvoj Instagram, mogu samo selfije neke, ti si, kaže, narcis. I to kažeš žrtvi, znači, odnosa koja se bez greške preispituje da li je narcis. I to je ono što sam ja shvatila. Dakle, ne može da te razume neko ko je emotivno nedostupan. Znači, nema tu klika. Ne može to da primi, ne može to da oseti. Dok emotivac, kad je video neku od tih fotografija, naježio se od glave do pete. Ono što je važno jeste da ta kreativnost, znači da kroz tu kreativnost vi to izbacite. Ja sam posle tog fotografisanja, se osjećala milion kilograma lakše. Zato što sam preživela sve to. Ja sam puštala muziku koja me je podsjećala na te trenutke. Ja sam, znači, budila prosto te emocije i izbacivala ih. Posle toga, znači, ja sam se osjećala, kažem vam, preporođeno. Mnogo bolje. Znači, milion puta bolje.
Tako da emotivni ljudi prosto imaju potrebu da budu kreativni. I na taj način će svoje sve dobro i sve loše prosto izbaciti. I mnoge te loše stvari teraju na inspiraciju. Mislim, to kažu mnogi veliki pisci i šta ti ja znam. Taj period sada već ti zaboravljaš. Znači, ti se to već sad istresao, isplakao, isičao, ono, razgovarao sa ljudima. Međutim, javlja se usamljenost. Ljudi. Znači, ja u životu nisam se osjećala usamljenije. To je strašno. Znači, to kad noć dođe. Znači, ja sam bila u fazonu, znači, samo sebe grlim, ono, bolest. Znači, to je takva praznina da, da ja vama ne mogu da opišem. Ne znaš čime da je popuniš. Ne znaš. Znaš da ti nešto fali. Znaš da je prazno. Znaš da je nešto. Da nešto tu neštima. Ti to prihvataš, živiš tako taj život usamljen. Pune razume, tebe niko ne razume. Znači, ne razumete niko. Vrlo retki ljudi zaista umeju to da razumeju. Još jednom vam kažem, ja sam putem ovog YouTube-a upoznala izvanredne ljude kojima se divim. Znači, to su žene i muškarci koji su toliko hrabri, koji su toliko puni podrške. Ja znam kad sam ja imala te emotivne, baš ono, ponore, meni moji radioničari, bez da znaju, osete, bre, to su emotivci, osete, oni meni pošalju pesme, pošalju mi, ne znam, srce, pišu mi. Znači, ljudi osete. I to je ta naša povezanost. Znači, cilj je da se osnuje zajednica. Ljudi, ja vas želim da vidim uživo. Ja želim da se zagrlimo, želim da pričamo uživo, oči u oči. Kada već ta sad faza prođe, vi oko sebe imate ogroman zid. I to je nekako, kako bih vam rekla, jedan svojevrstan odbrambeni mehanizam od ponovnog, potencijalnog povređivanja. Nije retkost da ljudi nakon veze sa narcisom ponovo uđu u to. Upravo zato što ne daju sebi ovo vreme da se suoče sa svim tim velikim strahovima, krivicama, usamljenostima itd. Međutim, bilo koja konverzacija postaje vrlo teška. Bilo koja konverzacija sa osobom koja pokuša da mi se udvara, da mi kaže nešto, ja sam se od toga ježila. Ja sam nalazila crvene zastavice u svemu. Znači, u svemu. I kada dam šansu, ja nekako poludim. Znači, jednostavno, kako bih vam rekla, u svemu vidim pretnju. I uvek sam u defanzivnoj poziciji. Znači, uvek se branim. I to je ono što je bilo karakteristično za mnoge moje komunikacije. I ja sam se jako dobro osjećala sama u tom smislu. Odnosno, ne najbolje, ali najbezbednije. I to sam ja sebi priuštila. Znači, ja sam se potpuno osamila. Svoju komunikaciju sa ljudima sam svela sa komšijama u liftu, sa kasirkom u prodavnici, sa ljudima ono na poslu, znači sa ljudima sa kojima sam se zaista osjećala bezbedno zato što nisu mogli da uđu u moj emotivni prostor. Jer sam ja davala sebi vremena da se moj emotivni prostor izleči i da na taj način budem sposobna da primim nekog i da pružim nekom nešto. Jer inače ovako bi se pojeli ono, svi međusobno. On meni kaže, volim da kažem, gojim zbrao pizdu materinu. Razumete? Znači, ne veruješ. Ne veruješ ni u šta više. Znači, sve ti se slomi. Šta mi priča, kakva ljubav, ono. To je, dakle, bila ta faza. Svi prolazimo fazu, da li sam ja narcis. O tome ćemo napraviti jedan poseban video. To su... Dakle, isto ostaci tih različitih obrazaca, niste narcisi, za to postoji vrlo racionalno objašnjenje šta, zašto i kako. O tome ćemo napraviti
poseban video, jer ovdje ne želim previše da dužim, a već smo otišli vrlo, vrlo daleko. Kada se prođe ta emotivna bol i osjetite tu prazninu, vi shvatate da u suštini... Ja sam, kako bih vam rekla, imala tu potrebu, tu želju da se vratim kući. Znači da imam onaj osjećaj da sam kod kuće, da sam mirna, da živim život ono sa problemima i mislim i u lepim situacijama i da živim lepe situacije, ali sam htjela da budem kod kuće, da budem mirna, da mi duša bude mirna. Mislim, ja sam sigurna da vi znate o čemu ja pričam, svi vi koji to osjećate. I ja sam shvatila da da ta praznina koja je u meni, da to nije do ovih tako tih likova koji su se meni pojavljivali u životu. Da je to negdje duboko u meni, ta praznina. Da je to negdje duboko zakopano. I ukoliko se sećate videa traumatične povezanosti, gdje su sva naša uverenja ispisana pogrešno, koje smo naučili u porodicama, uzrok te praznine sam ja našla kada sam iskopala tu svoju sopstvenu tabelu. To je bilo, ljudi, užasno iskustvo. To suočavanje da u životu niste bili prihvaćeni onakvi kakvi ste, da niste bili saslušani, da niste bili viđeni, da su prema vama bili agresivni bez jednog razloga, da su prema vama bili agresivni kažnjavajući vas za ono što ste pokazali, za vaše emocije. Kada sam se uverila da nikada nisam nailazila na razumevanje od onih kojima je to bio posao, ja sam pala u jednu ozbiljnu depresivnu epizodu. To je bilo, ljudi, ja sam se uplašila da ja iz toga nikada neću izaći, jer to, ja sam se jako loše osjećala. U tim trenucima morate da tražite podršku. Znači, morate da se otvorite. Morate. Znači, ne pišite nekom nešto. Meni je pomogla moja rođena sestra. To je osoba valjda u tom trenutku koja je jedina mogla da razume kako se ja osjećam i kako, šta ja preživljavam. Ja se sjećam da smo obe plakale i taj razgovor je mene izvukao. Znači, razgovor me je izvukao iz tog osjećanja. Evo i sada mi kreću suze. Nakon toga, kada vi prečistite, kada vi dođete do toga, znači da ste se suočili sa vašim najdubljim, znači, strahovima, krivicama, zašto vam je taj strah usađen u kosti, ko vam je to napisao, ko vam je to usadio u glavu. Kada sam ja to sve shvatila, posle toga kreće, ljudi, drastična promjena moje ličnosti. To je za ne verovati. Verujte mi da sama sebe sada nekad ne mogu da prepoznam i, kako bih vam rekla, jako mi je drago da upoznajem ovo novo što se rađa u ovom telu. Je li tako? Prva promjena koju sam primetila jeste da sam počela da prepoznajem sve što je pogrešno. I prosto, isto taj čovjek kojem verujem mi je jednom u jednoj prilici rekao, koliko god ti pričala da tebe ljubav vodi, tebe vodi strah. I on je tu bio u pravu. Ali sam ja to prepoznala tek kada sam prošla svo ovo sito i rešeto. I ja sam počela da zaista radim stvari iz ljubavi, a ne iz straha. To vam je, na primjer, ono kad idem kod lekara zato što se plašim da mi je nešto. Ne, ja sad idem kod lekara zato što
hoću da sebi pomognem i hoću da budem zdrava. Znači, to je banalan primjer. Kada mi neko nedostaje, ja ne pišem sada više poruku njemu iz razloga što se plašim da budem sama. Jer ja se više ne plašim da budem sama. I mogu budem sama, bre, sada, kako hoćeš i koliko god hoćeš. Super mi je. Nego šaljam poruku zato što je to moja potreba. Zato što je to moja potreba da čujem nekoga. Razumete? Prepoznala sam svoje potrebe. Znači, planiram ono da putujem. Planiram da upišem ples. Ej, znači da plešem posle 30 godina ono indoktrinacije u mojoj glavi. Planiram, znači, ovi ljudi, kako smo se povezali preko YouTube-a, bro, idem da putujem, idem u Austriju, idem u Italiju, idem da se svi ono zagrlimo i da se ispričamo i da prepričamo sve ove naše, sve ovaj naš pakao, razumeš, koji smo preživjeli, a koji može da nas dovede do vrlo, vrlo značajnih stvari i značajnih buđenja i osvešćavanja. Ja nemam više nikakve krivice. Ja sam sebi sve oprostila. Znači, kad vi shvatite da sve ono što ste radili nije vaše, nego da je to prosto danak nečijem neznanju, neiskustvu, i kada se oslobodite toga, znači, vi živite zaista život bez pritisaka, bez, kako bih vam rekla, strahova. Kada ulazim u neki odnos, ja više nemam potrebu da mi se neko divi. I to je ono što mi je jako važno. Kada krenu ljudi da mi se dive, ja to prihvatam, to je okej. Ali kako bih vam rekla, meni je potrebno da se ja nekom divim. Da ja pronađem taj kvalitet, tu jačinu i tu hrabrost u nekim ljudima. I da zaista im se iskreno divim i da im kažem svaka ti čast. E, to je moja potreba. Moja potreba je da oko sebe skupljam kvalitetne, dobre ljude koji će razumeti ono šta pričam i koje ću ja razumeti i kojima ću se diviti. Dakle, za bilo koji odnos, meni više pokloni cveće, drveće, verujte mi, ne znače ništa. Znači, meni ne znače pohvale. Ne znače mi, znači, to pokazivanje, prikazivanje, meni je to preznačilo jako. Da mi nije značilo, ne bi ušla u takav odnos. Sada je to potpuno drugačije. Jer znam, kažem, šta mi je potrebno. Nemam više potrebu da me niko spašava. Jer sam ja spasila samo sebe. I kada to zaista suštinski osetite, kada prođete ozbiljne depresije, kada prođete ozbiljne anksioznosti, kada sve to, znači, se koprcate da izađete iz toga, evo vidite dok je to išlo. Znači, ja sam radila fotografije, ja sam tražila pomoć na sve strane. Mislim, snimala ove vide. Znači, to su bile sve moje slamke spasa. I kada na kraju uspete da se iz toga izmigoljite i kada shvatite da jedina osoba koja može da vas spasi ste vi sami, ne može više niko da vam kaže i da dođe, jo, ja ću da te spasim, ja ću da ti pomognem. Ne, jer ste vi jaki kao stena. I ne ulazite u odnos zato što treba neko da vas spašava, nego ulazite u odnos zato što volite, zato što poštujete i zato što cenite kvalitete koje ste prepoznali u drugom. A ne zato da bi postali zavisni od njega. Vi postajete jedna potpuno emocionalno nezavisna i u svakom aspektu nezavisna osoba. I to je takva jačina da ja nekad, majke mi, dođem da zarlaučem koliko prepoznajem nekada sopstvenu snagu. I to svako od vas ima. I o tome se radi. Dakle, ja ništa nisam drugačija. Ono što je jedna od mojih osobina jeste da ja umem da verbalizujem emocije i da prenesem tu energiju. I mislim, ako to umem i ako to nekom pomaže, ja ću to da uradim. To je isto kao kad neki slikar ume da prenese ono što misli bojicama. To vam je to. I to je zadatak.
kako da vam kažem? Znači, ono, ako neko mogu da pomognem da pređe ovaj pakao, mislim, to nema cenu. Nikakvu. Posle svega ovoga, ja imam osjećaj da sam se vratila kući. I to je ono kada vam kažem vratila si se sama sebi. I to je to. Ja sam mirna. Bez jedne tablete. Ja spavam kao beba, da ne verujete. Izabrala sam ljude koji su oko mene. Izabrala sam da neke ljude sosečem iz svog života. Izabrala sam da donosim vrlo radikalne odluke. Odluke koje nisu bile ni malo lake, ali su bile dobre za mene. I to je ono što sam shvatila. Ništa na ovom svetu nije jače od moje želje za dobrim i kvalitetnim životom. Zašto? Zato što ga zaslužuje. I nijedan strah, niti jedna krivica, niti jedna zavisnost, bilo koja, neće nadmašiti tu volju. I kada se to osvesti, znači, planine se pomeraju. Ubrzo posle ovoga, ja sam nastavila da pušim onog trenutka kada je Milan bio intubiran, ja sam se vratila cigaretama. Kada sam ovo prošla sve, kada sam pročistila svoju dušu, ja sam pre, eto, koliko ima, 2-3 nedelje, ugasila cigaretu. Sti, znači, tebe da kontroliše. Znači, nikotin, ono. Nije bre mogo da te iskontroliše Bog otac. Pa neće ni ovo. Znači, postaješ, znači, ono, samo osjećajan. Počinješ da brineš o sebi. Zaista. Da se ceniš i da se poštuješ. I neverovatno je koliko tada zaista počnu da vas cene i poštuju. Jer u tom putu imala sam vrlo lažne predstave o mnogim prijateljstvima takođe, gde su vas uzimali vrlo zdravo za gotovo, gde ste se vi divili nekim tamo pričama, bajkama i nekim tamo, ne znam ti nija čemu, bili tako, kako da vam kažem, pa to, divili se nečijoj slici i predstavi, a da niste bili svesni sopstveni kvaliteta. I ja sada gledam sve ove ljude sa kojima radim, koliko su kvalitetni, puni ono potencijala, lepi, iz polja i iznutra. I daću sve od sebe, da im budem podrška i da dođu do tačke kada će osvestiti koliko su snažni. Jer to prepoznaju mnogi koji će zloupotrebiti i zbog toga će oni biti ti koji su snažni i koji kontrolišu. Ja sam ovde malo odužila, ali nadam se da vam se video dopao i nadam se da će nekom ovaj emotivni tok koji sam opisala biti od pomoći. Molim vas, ukoliko uđete, to je ono što je najopasnije u ovom putu, ukoliko uđete u neka depresivna osjećanja, obratite se psihologu, obratite se psihoterapeutu, obratite se nekome, prijatelju. Pričajte, molim vas. Najopasnije je sve to držati u sebi. Iskažite vaše emocije, ne plašite se sebe, ne plašite se strahova, krivica, iskopajte tabelu, jako je teško. Ali uz pomoć prijatelja, terapije, uz pomoć ljudi koji razumeju, verujte mi, ima ih. Možete to da prebrodite. Život posle toga dobija potpuno drugačiji smisao. Počinjete da živite život, ne da preživljavate. Znači, dobijate mehanizme u kojima uspostavljate normalne odnose, ispunjavate vaše potrebe, sve ono što vam je potrebno, živite. I to je poenta. I to je poenta. Odluke su teške, radikalne, ali donose vam dobro. I ukoliko imate decu, donosi dobro vama i naravno vašoj deci. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ukoliko jeste, ja vas molim da ga lajkujete, da se prijavite na ovaj kanal
mi uskoro nastavljamo. Krećemo sa, kao što sam i rekla, lažiranjem u budućnosti, dakle posebnom strategijom Narcisa, a onda se bacamo na porodične odnose i da vidimo šta se tu dešava, šta je tu istina, a šta šarena laž. Puno vas ljubim i pozdravljam. Vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu.